Ale? Se escucha chama, damos cartas a la PIN, no sé, no es de como lujo. Yo soy todo bien, pero también con cartas de PIN. La chunga. Neche. Así no uso, uno supuso que no. Sí. Šta kuća sama, čupo ti kuća, jel ne je čupo mani? Pa jebe ti, čupo šta tu pes kuća. Iš čupo doveo? A ne, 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 ne. A ti je? Juče je doveo pjera kokoš menu za davanje. Za davio? Hvala. Tu je ovo izlo za vrat. Za vrat. Je, moja pa kuća. Još ja nisam izgrao kuća. Kaže, ti si bio trgovin, sada će kaži čuko. Je, moja pa kuća. Kažem, to je moj čuko. Ja iza kokoš gotovo. Šest kokica. Tinko, zvonka, pičku. On, pusti ga unutra što dvorište. Pa kad se za njime ide? A ne ga ostaje kod kuće, ne može ići za njim. Pa pobjego ispod kapije. Okay. Stavi nešto ciglu, stavi šta imaš blokove, ne može on izaći sam. On puste tvore rakatu kod nas, da on uđe unutra i... I koliko da zabiju? Zabiju kokoš. A kokoša, a jaja vole imati. Šest kokoša. Po 70 kokoša, eto imaš ljudi, evo zaraz. Dobro, ono je bilo, pet liđe, da sam ja plošao. Bilo je 10 kokoša. Dve su krepale. Aha, ne, ako šta nam odnelo? Vi ste kači. A on je podavio. Taj čuko, ako ti je slanca, pa kad je ovu moju zadavio, znači, onda, je, pa onda on, pa on je zderovi. Ma njegov upas hoće da mu je. Ti su tam slike stavili. Da li bude nije ušao u dvorište? Je li vani? Je, je. Da li bije čuko? Pa nije vam opet oče čuko. Najljepšu kokicu ima ona bijela pepiljasta. Da će njega reći. Da ne znam reći i nadam. Pa kako ti da si dovezao? Zašto si dovezao? Ma skini kapu sa glave, djece. Skini, milo. Već je drva na sjebo. Pa nisi. Šta ti rekao kada si šamo? Ma. Sada rekao nekako najde probaj, ne da vidim. Ma Zvonko ne bi ni dalo. Neko na šamara branka svoga, neki izvani Petro djece što sam bila. Ja ne znam, ja ne znam. Ne znam biti moj. Ja ne znam. Može kaća dole doći u zemlju? Neće, neće. Pin, može pin u zemlju. Sad će ići, kako ću peđu zida, kako? Ma... Ove zemlju da... Sam prvo, ovako da vam ide u vodu štete, ovako sam prvo. Sam prvo, kreiranje sebe, ali zakona vide na štete. Sve tamo su cigari ojele, jesu ostali sve. Sam prvo, ovako. Možem neko pinu ne znam. Ja, iz tipa. Da, ona iz tipa, to smo neko. Neko Marija. A dobro, Marija. Sam tako prvo vam, prvo mu da je ono nešto sam. Reci pa osim ovo što najdan još nekako. Ne, ne, gore. Gore, gore. Sad imam. Evo, Ana. Sad si kuli to, Ana, pravi. Gdje gole, noge. Ja ćemo imat povod da vidim. Ne, moja plaka. Babe, nema. Baba, gdje gore.
Vidi kada je. Vidi to, da. To najbolje. Da.